sand road I plotted. Many spots and bounds, smiling high, I'm nodding. I look up to the sky and begin to cry, she shouted. And then a girl throwing the ball around the 6 o'clock, it's called fame. Ask about a bag, suburban set to trail and go back. Yes. Spot the door out, no new ideas here. But now I see news by the picture now again. Mama, papa, stop, treasure what you got. Assume you may be gone without it. Going down to Georgia, dirty side of the road, I wonder. Can feel the rain, can smell the rain, it's tender. Bravo. Bravo. Ajde samo. Tako. Dečko, dobar dan. Dobar dan. Zahvaljujući tebi, ja sam nekako doživio Piro drugačije. Da je tu negde more ili da je Knez Mihajlova. Potrudimo se da budemo evropski malo. Da prenesemo na, ne samo na sever, nego čak i na jug. Da prenesemo Evropu malo. Odakle si ti? Iz Leskovca. Iz Leskovca? Da, stanem u Nišu. Ja sećam, jednom smo ti ja razgovarali i zaboravio si. Da, jesmo, ali sam, kao što sam rekao, radio humanitarnu akciju i pričao sam sa nekim ljudima i onda sam... Da, nije prvi, nije ni poslednji, naravno. Nije ni prvi, nije ni poslednji intervju koji sam davao, da. I onda mi je... Evo, ja sam Neša. Ja sam Milan, drago mi je. Sad zvanično i ovo neću zaboraviti sigurno. Da. Prvo te pitam, osim ove borbe za život, odnosno ti spojio ljubav i život. Pa da. Pa da, jesam, mislim... Nije lako svirati na ulici, pogotovo na jugu, baš zbog muzike koju sviram. Sviram uglavnom muziku koja je s engleskog ovog područja i onda ljudi malo to teže prihvataju ovde. Uglavnom me teraju da sviram nešto na našem. Mene ne pada teško, ali sviram i inostranstvo i onda mi je nekako lakše da tamo sviram na engleskom nego na srpskom. I onda uglavnom vežbam pesme s engleskog ovog područja. Kako prilagođavaš repertoar? Rekao si na jugu, da li prostor u koji dolaziš, evo recimo ovo je divna pesma, ne znam, ako samo Google ne reaguje da zabrani, vidjet ćemo. Ili jednostavno radiš ono što voliš, melodije koje voliš i time pokazuješ sebe. Pa jes, da. Uglavnom, da, prilagođavam, ali više ne toliko, više prilagođavam vremenu. Kakvo je vreme. Ako je, na primjer, ovako oblačno, gledam da sviram nešto laganije. Pošto ljudi nekako nisu baš nešto raspoloženi kad je oblačno, nisam ni ja. I onda gledam da to prilagodim nekako raspoloženju. A kada je sunčano, uglavnom to bude reggae. Na primjer, sad bio blues, ali kad je sunčano vreme, bude reggae. I onda ljudi nekako osjeti to, ne znam. A kad je toplo vreme? Kad je toplo, odmah se, ne znam, kad sviram reggae, svi nekako reaguju bolje. Na primjer, kad se svira laganije po toplom vremenu, nije to, traže ljudi nešto brže, jer valjda ih sunce zgreje pa ih... A ko se zaustavlja? Pa... Ko dolazi? Ajde, ne bih u ono ko ostavi novac, to ide iz duša, to... Da. Pa uglavnom starije generacije. Starije? Uglavnom, da. Ne znam da li to mlađima, da li je blamne od nečega, ili da li im predstavlja to prosjačenje ili šta već, da li su neinformisani, šta je basking uopšte, ali... Uglavnom stari, ne znam, vjerojatno su stari Jugoslaviji više cenilo to. I onda jedno vreme stalo tokom 90-ih, te generacije i sad ove nove generacije i ne znam baš toliko o tome, niti poštuju toliko.
Ajde prvo o ljubavi, pa ćemo onda o životu i ovoj borbi. Jesi muzičar, gitara, ti, mikrofon. Je to tvoj život ili ima još nešto? Pa to je moj život trenutno. Poslednjih 5 godina to je moj život. Samo toga. Jesi nešto još pokušavao da radiš? Pa ništa. Radio sam nešto kod privatnika, ali to nije bilo toliko isplatljivo. I onda sam, najviše sam zbog vremena i zbog slobode ostavio sve to što sam radio pre i krenuo sam ovo da radim. Nije lako, ali barem imam svoju slobodu i kretanje mi je neograničeno. Mislim, mogu da idem gde god hoću, ništa mi ne sprečava da pustim. I samo ti gitara samo ili... Ja gitar, samo ja gitara, da. Nisi nekad u nekoj grupi nešto... Nikad, uvek solo. Od kada sam krenuo, ja gitaru sviram inače 15 godina, ali se na ulici sam 5 godina. I radiš neku muziku svoju ili ne? Ne. Nešto sam pisao neke tekstove, ali to nikad nije bilo ozbiljno. Imam inspiracije, imam to, ali uvek to čuvam za sebe nekad, ne znam zbog čega. Uvek to, možda nekad bude bilo plasirano negde, ali za sada je samo za sebe. Pretpostavljam da si leti više na moru. Nisam nikad bio da sviram na moru. A? Nikad nisam bio da sviram na moru. Nikad nisi? Nikad nisam bio, ne znam. Razmišljaš o tom? Juče sam dobio ponudu da idem da sviram u Crnoj Gori, ali vidjet ću, pošto sam dobio sam ponudu jednog gitariste, a ja volim da radim sve sam. Zahteva mi ovo posao, mislim, zahteva vežbu i sa sobom, a ako sviraš sa drugima, to je još više, još zahtevnije, jer 100 ljudi, 100 čudi, ja sam sam sa sobom najmirniji. Omnia mea mecum porto. Kako? Znaš šta znači to? Ne. Omnia mea mecum porto. Ne znam. Sve što je moje nosim sa sobom. Pametni Latini. Tako bi trebalo da bude, tako i ja. Koga si ostavio kuće? Ostavio sam majku, brata i snajku. Ti si mlad, neću te pitam o devojci, o supruzi. Ne, ništa ozbiljno. Ništa ozbiljno za sada. Dobro, i sad... Sve to prolazi. Kako si došao iz Leskovca u Pirot? Došao sam iz Niša danas. Iz Niša? Da, u Nišu stanujem inače. Živiš u Nišu? Da, u Nišu živim. Jer tamo, u principu, da tako kažem, Nišom si zaposlen, u Nišu si većinom. Da. Uglavnom. Gde sviraš? 3 godine. Sviram na Pobedini, ali sad slabije, ne znam zbog čega, nekako... Plašim se da ne dosadim ljudima, jer ako si stalno, svaki dan, to su malte ne... Ima konkurencije tamo? Pa ima i konkurencije, sad je krenulo da sviraju i drugi ljudi sa gitarama, sa saksofonima, violinama, harmonikama, što je okej. I ja više, nije ni meni toliko do toga da ja budem u jednom mestu. Ja nisam statičan uopšte, ja ne volim da sedim u jednom mestu i to je to. Sad ću da se šalim, ali imaš kartu Srbije, pa crtaš gde ćeš ili kako ti padne? Iscrtao sam je već 4-5 puta, tako da... Je li tako? Da, već... Od Subotice do... Od Subotice do Vranja. Samo nisam u Bujanovcu dolazio, Preševo, ali sve ostalo. Samo istočna Srbija mi je... Čime putuješ? Svačim, bukvalno. Da ima avioni, putova bi avionom. Iskreno da vam kažem, putujem uglavnom autobusom, kolima, to je bla bla. Je li imaš svoje kola? Tako, nemam, uglavnom se snalazim. Snalaziš? Bilo je i stop, ali sad zbog opreme malo mi je teže da se krećem. Kad sam nosio, ovo nosiš sve, da? Da, kad sam nosio samo gitaru i mikrofon, to jest stalak, za note, tad mi je bilo ovaj, tad mi je bilo mnogo. Konkretno jutros, kako si došao? Autobusom. Kad kreneš? Pa krenuo sam jutros u 9:15, ne znam kada sam stigao, oko 15 do danas, znači nekih sat i pol mi trebalo. Bio si ovde, ja sam te gledao sa terase gore, imao sam neki posao, mislio sam tad da svratim. Bio si ovde pre 15-20 dana, čini mi se. Do prilike, to sam ja razmišljao kada sam bio, ne mogu da setim. Ja otprilike tako dolazim, da. Mesec dana. Mada vreme leti, tako da... Jeste. Koliko muzika, ova tvoja predivna muzika, tvoj glas, može se bori sa vremenom u kojem živimo i s mukama ljudi? Pa može. Može, jer... Znači, to je jedna od poruka. To je problem što je na tih 2-3 sata kada sviram. Ljudi zaborave na sve to. Dobio se komentare da ljudima ulepšavam dan. Ja se okupe nekad da tu... Ajde, konkretno u Pirotu. Ne. Uglavnom, ne znam, uvek neka distanca postoji. Uvek nešto, znaš, znate, kao da
da ljudi moraju da mi daju nešto ako stanu da slušaju. Ja ne znam... Ne, to treba iz duše, da se spusti. Naravno. Ili se ne spusti. Meni ponekad nije toliko ni do novca. To. Bude to dovoljno, uvijek bude to dovoljno. Koliko god je bude dovoljno, jer ja radim ono što volim i koliko god zaradim za mene to... Upravo to, spojio si, što smo rekli na početku, ljubav i život. Jeste, lepo i ovo su uslovi za život, a život je u stvari muzika. Jeste, tako je. Ali to je problem što su ljudi nekako distancirani od toga što ja radim i problem je što se ne pravi ta akustika, taj krug, to da ljudi aplaudiraju, da to je za muzičara stvarno neprocenjivo osjećaj. Novac je okej, stvarno, ja zbog toga radim ovo, živim od toga, to jest od ovoga, ali kada bude, kada dođe taj trenutak da se svi okupe, da to bude neki krug, da aplaudiraju, to je već... Ajde sad leva. Moram kao lokal patriota da te pitam. Kako reaguje Pirot u odnosu na neke druge gradove? Dobro. Gde smo na tvojoj lestvici? Na mojoj lestvici, pa ja sam svirao 30 gradova u Srbiji, tako da u top 10 sigurno. Ajde. U top 10, da. Baš mi je drago. Na jugu možda i najbolje. Jer mi smo južnjaci nekako malo prisni jedni s drugima i imamo tu neku prisnost koja nije toliko nekada dobra. Naprimjer, kada ja sviram, ljudi mi priđu. Uglavnom pričam za jug mesta, za jug zemlje. I priđu ljudi i mikrofon to je ozvučeno i pričaju mi šta da sviram, šta da ovo, sve je to okej, ali nekad zna da bude to naporno jer ja od ovoga živim i ljudi znaju da prekidaju, ali ovde u Pirotu mi nije tako bilo nikad. Ajde, jedna gruba reč, ti si sezonac, da tako kažeš. Da, sezonac. Kad grane proleće? Mada sam prošle godine, 2022. svirao cele godine, znači od drugog, to jest, da, od drugog, trećeg januara pa do 31. decembra. Kako? Smrtno se ruke, hladno? Ja ne znam ja kako, znači, ja sam se grejao, do skoro sam, tek sam se skoro zgrejao koliko mi je hladno bilo, jer sam bio i u Mađarskoj i tamo je bilo katastrofa koliko je bilo hladno. Gde si u zemljama okolo bio? Mađarska, Holandija, Belgija i to je Makedonija. Kod komšija? Ne, nikad. Nikad, ali možda skorije vreme, vidjet ću preko leta. Jer gađaš dane, sad je petak, sutra je subota, tu će biti gužve, Bugari dolaze. Jer gađaš dane, gde ćeš, kako ili... Da, pre sam više obraćao pažnju to, sada manje. Sada nekako to mehanički radim. Nije to više da moram da planiram, nego tačno se znam, neki osjećaj imam i samo idem. Kakav ti je plan za sutra? Za sutra, pa sutra ću verovatno odmarati, tako da... Odmarat ću, odmaraš. Da. Pa znaš kako se kaže, i mi cigani imamo dušu. Jeste. Ne može. I mi umetnici imamo dušu. Ne može svaki dan. Glas trpi, prsti trpe, nije to... Kako regulišaš glas? Ja sam i jaja, kad idem na prenose utakmice i živa jaja sam jeo i šta sve nisam. Nikad to nisam probao. Probaj. Ali izbušiš rupu jednu, drugu i samo usrčiš. Vidjet ću možda nekad, ali... Evo, uglavnom... seti se mene kad... Baš. Uglavnom, posle svirke, ne znam, čutim, ne pričam ni sa kim ništa i tako odmaram glas. Šta radiš kad si kući? Vežbam. Vežbaš? Vežbam. Ja sviraš u Leskovcu ili Slavije? U Leskovcu, Slavije. Svirao sam, ne znam, možda pet puta za ovih pet godina i to je vrlo, vrlo retko. Možda na godinu dana, pravo da vam kažem, sam svirao. Dečko, mi smo gore, tu smo komšije. Kad budeš završio, dođi na kafu. Važi. Pa pravit ću ja pauzu, ne znam, za jedno sat vremena. Ajde, kad praviš pauzu, ja sam gore. Važi. Samo mi recite gde je tačno, pošto šta piše. Evo ga ova ambulanta, odmah do nje. Aha, do ambulante. Gde je ona i... Da. Leptir, ona je, cvet ona je. Ukras, okej, okay, važi. Važi. Ništa, ajde. Vidjet ćemo se, slatka. Ajde... Do pola šolje. Da. Ajde, kreni malo, pa ću ja polako da... Važi. Da. Samo da se setim šta ću. E, sviraš one iz mog vremena, Donovan ili tako nešto? Ne. E, znaš onu pesmu Uhvati vatar Donovana? Ne znam. Odgooglaj to da vidiš, to je čudo od pesme. Ne znam, stvarno. Pa imam uglavnom svoj repertoar koji sam izvežbao i retko bacim ja koju pesmu. Ali... Evo, seti se, pa googlaj Donovan Uhvati vetar. Kako, Donovan? Uhvati vetar. Uhvati vetar. Da. Važi. Tu ćemo kasnije na kafi. A, tako. Tako je najbolje. Ajde. Sad ću ja nešto za vas. Ajde, samo da me Google ne... Da ne bi trebalo da budem toliko dobar, vidjet ću.